Evo, tri godine smo već ovde u Zastopce i ono što je interesantno za ovaj festival vina u Nišu jeste da zaista u ovom delu Srbije Tikveš je ne samo volja, nego gotovo omiljen brend i tako da smo svaki godin ovde ove godine takođe i nadam se da ćemo biti dokle god se organizuje sajem i ovaj festival da ćemo biti gosti. Da, ovog leta smo vas pratili na skoro svim mogućim festivalima, tako da smo imali prilike da vas vidimo i na Supervajnu koji se održao u Porto Montenegru. Međutim, tu su još neki festivali koje ste posećivali, tako? Tako je, pored Supervajna u Montenegru gde smo zaista bili ovako zapaženi zbog specifične publike koja tamo dolazi, koja voli naša teroar i premium vina. Bili smo takođe i na Pink Jamu u hotelu Radisson, takođe bili smo i na još jednom urbanom festivalu i događaju u hotelu Marriott, tako da više manje sve događaje koji su letnjeg karaktera u Beogradu i u Srbiji ne propuštamo. Da, i obično eto, i ljubitelji vina nekako vole da izdvoje letnji period, da im se dopadaju neka laganija, lepršava, bela vina. Da li je to slučaj sa ljubiteljima vina iz vinarije Tikve? Šta je ono što volite da preporučite ovim vrelim danima? Šta je najbolje da se rasladimo? Pa da, upravo tako, pošto smo sada u Nišu i na jugu Srbije, ovde je definitivno Tikvešova tamjanika zaista omiljena i mi nju preporučujemo od srca, ali ima i nekih novih noviteta iz naše vinarije, to je na primer Viognier Special Selection, takođe Sauvignon Blanc Special Selection iz Beru 2017. koji je fantastičan, ali ne možemo i da ne odvojimo Domaine Lepovo Chardonnay, Belu vodu Belo i Novo Barovo Belo iz Berbe 2017. koji je čist Sauvignon Blanc. Vinarija Tikveš se izdvojila kao regionalni lider kada su u pitanju prestižne svetske nagrade sa vinskih takmičenja. Osvojena platina na Dekanteru uvrstila je Tikveš u sam vrh premium vinarije sveta. Etiketa koja je zaista zablistala punim sjajem na svjetskoj sceni jeste Barovo crveno iz Berbe 2015. Dobili smo prestižnu nagradu na Londonskom dekanteru, u pitanju je platinom, to je 97 bodova. Barovo crveno, koji je blend kratoši vranca, je najbolje ocenjeno vino ovog dela Evrope i po listi dekantera je ušlo u predlog 150 vina sveta. Tako da smo Barovo kao lokalitet i vinariju Tikveš postavili definitivno na svetsku mapu i posle Bele vode crveno koja je zablistala sa 25 bodova od Roberta Parkera definitivno potvrdili lidersku poziciju Tikveša kad su u pitanju premium vina i kad je u pitanju kvalitet naših vina u ovom delu Evrope. Velika ponuda vina u autentičnom prostoru letnje pozornice u Tvrđavi privlači svake godine sve veći broj turista i nišlija i dobija brojne pohvale od izlagača i posetilaca.